Poštovani gledalci, srdačan pozdrav iz televizije Duga. Evo nas u još jednom izdanju emisije Povodom, a naši večerašnji gosti su gosti koji su bili i protekle nedelje istim povodom. Naime, radi se o koaliciji između Narodne stranke i Nove Srbije. Ta koalicija je potpisana juče, to je najsvežija vruća informacija. A gosti u studiju večeras, kojima ćete i vi moći da se obratite putem telefona 041 411 196 su: do mene sedi gospodin Rajica Panić, predsjednik izvršnog odbora Narodne stranke. Gospodine Rajice, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, još bolje vas našao. Pozdrav svim gledaocima televizije Duga, prvenstveno televizija koja se više i više napreduje svakoga dana u svakom pogledu. Jako mi je drago da to mogu da primetim, s obzirom da sam ja ovde prijatelj kuće, čest gost. I pozdrav svim gledaocima sa teritorije opštine Bačka Palanka, gde Narodna stranka i Nova Srbija idu zajedno na izbore. Hvala vam ovim pozdravima Palančanima i ne samo Palančanima, nego i svima koji nas večeras gledaju. Srdačne pozdrave šalje i televizija Duga. Do gospodine Rajice sedi gospodin Đorđe Višekruna ispred opštinskog odbora Nove Srbije iz Bačke Palanke i portparol Nove Srbije, gospodin Đorđe Višekruna. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našao. Hteo bih također da pozdravim sve gledaoce vaše televizije i posebno moje sugrađane u Bačkoj Palanci i da im poželim prijatno veče uz naš program. Ja se nadam da ćemo im reći puno korisnih informacija i informacija koje do sad nisu znali i poručujem im da vredi ostati narednih sat vremena uz vaš kanal. I sa desne strane do Đorđa sedi gospodin Milanče Milošev, predsjednik opštinskog odbora Narodne stranke iz Bačke Palanke. Gospodine Milanče, dobroveče, dobrodošli i vi. Hvala vam, bolje vas našao i zahvalio bi se vašem gospodinu Rajici koji me pozvao u vašu emisiju da gostujem. Pozdravljam sve gledalce televizije Duge kao i moje sugrađane u Bačkoj Palanci. Toliko za sad. Hvala. Evo, ovo su večerašnji naši gosti, poštovani gledalci. Nažalost, trebao je sa nama da bude i gospodin Milan Paroški, predsjednik Narodne stranke, međutim, razboleo se i zbog opravdanih razloga ne može da bude večeras sa nama, ali već u sljedećoj emisiji bit će tu. Pa da krenemo redom, pošto nam je vreme skučeno. Juče upravo je potpisana koalicija između Narodne stranke i Nove Srbije, znači koalicija Narodna stranka Milan Paroški i Nova Srbija Velimir Velja Ilić. Šta možete vi kao predstavnici tih stranaka da nam kažete vezano za tu koaliciju? Pa evo, mi smo juče potpisali koaliciju, danas smo već preuzeli izborni materijal i skupili smo za jedan dan sve neophodne potpise. Očekujemo predaju naše izborne liste u toku sutrašnjeg dana ili eventualno prekosutra. S obzirom da su neki kandidati naši rođeni u Bosni ili Hrvatskoj, tako da u Beogradu je bombardovana ona zgrada gde su se čuvala ta državljanstva, tako da je sad to malo otežano doći do toga. Uglavnom od toga zavisi da li ćemo sutra predati već listu ili nećemo. Mene lično, ja sam to i očekivao, ali izuzetno sam zadovoljan na reakcije građana i na našu koaliciju i na samom gospodina Paroškog koji je posebno u nekim mestima naše opštine izuzetno omiljen, što mislim da i ovi potpisi koje smo skupili relativno brzo, za nekih 2-3 sata, 230 potpisa, govori da ćemo sigurno dobro proći. Mi smo se juče dogovorili da se u ovoj kampanji i uopšte u medijskim nastupima koje imamo za lokalne izbore u Bačkoj Palanci bavimo isključivo i samo lokalnim temama. Znači, nećemo se kao neke stranke koje sebe smatraju velikim baviti Haškim tribunalom i tako dalje, jer ovo su ipak lokalni izbori. Ja smatram da oni to rade iz dva razloga. Prvo, kad ih pitate kasnije, kad dođu na vlast, pa zašto ne radite ništa, oni kažu pa mi ništa u kampanji za lokalne izbore nismo ni obećali. Mi smo sad imali slučaj baš na našim lokalnim medijima gde je izašao čelnik opštine i rekao zašto vi mene uopšte napadate i kritikujete, pa mi ništa nismo ni obećali. Druga stvar je, oni ne žele da načinju probleme i otvaraju afere koje postoje u Bačkoj Palanci, jer se plaše tih lokalnih tajkuna i mafijaša koji u tim aferama su učestvovali i oštetili građane. Mi, znači, se ne plašimo njih, ni najmanje. Mi ćemo pričati otvoreno o lokalnim problemima, pričat ćemo i o tim, znači, aferama koje potresaju
Bačku Palanku. Ja lično zaista ne mogu da razumem i shvatim mentalni sklop ljudi koji na lokalnim izborima glasaju za stranku koja priča o Haškom tribunalu i tako dalje, a ne o lokalnim problemima. Mislim da oni znači ne rade ništa, to su sami rekli, kaže ništa nismo ni obećali, zašto bi bilo šta radili, a 500 miliona dinara opštinskog budžeta je dovoljno da se ispune mnoga obećanja. Stanje u Bačkoj Palanci je očajno, više je nezaposlenih nego zaposlenih, više je penzionera nego zaposlenih, a niko ne sme da obeća suštinske radikalne promene. Pa čak ni radikalna stranka koja je izgleda samo takva po nazivu, ali ne i po delima. Suštinske promene nam trebaju u Bačkoj Palanci, a ne kozmetičke. Treba nam raskid sa tajkunima i mafijašima koji su znači bili od 90. do 2000. aktuelni, a koji su i dan danas i na slobodi i još uvek pljačkaju kao što su i nekad pljačkali. Taj raskid građani Bačke Palanke ne mogu da očekuju ni sa DS-om, ni sa DSS-om, ni sa SPO-om, ni sa G17+. Zato što su lokalni lideri jednostavno prodali veru za večeru tim tajkunima koji su iz SPS-a. Te stranke su pod direktnom kontrolom SPS-a i reću vam sad par činjenica koje će vam to potvrditi. Oni su jednostavno, kako da vam kažem, rukovodstva su se prodale jednostavno za šaku para. Kod njih su sve normalno pare od 90. do 2005. SPS je u kontinuitetu 15 godina na vlasti. U privremenom veću opštinskom imaju jednog člana od 5 članova, ali to ih nije sprečilo da dobiju od 8 direktorskih mesta 6 mesta, pa ako je to već tako demokratski blok kao što se predstavlja G17 plus DSS i SPO ih je mogo preglasati. Oni imaju 4 člana od 5 članova privremenog organa. Ne, oni zadržavaju, znači SPS u životu u Bačkoj Palanci, umesto preglasavanja jednog člana SPS-a od 8 znači, mesta direktorskih se 6 mesta dodeljuje SPS-u. Znači ovo je očigledna koalicija DSS-a, G17 plus SPO-a i SPS-a, jer su oni normalno ista kuća, a navodni, znači demokratski blok koji se građanima lažno predstavlja kao da je u nekom sukobu sa SPS-om, će sutra, čim se završe ovi izbori, da uđe u koaliciju sa SPS-om, kao što su sad u koaliciji u privremenom organu i mesnim zajednicama. To građani moraju da znaju. Svi, znači, kadrovi SPS-a će zadržati pozicije na kojima su već 15 godina. Oni su upropastili Bačku Palanku, to 65% građana jako dobro zna i protiv je njih. Oni su kupili rukovodstva opštinskih, navodno demokratskih stranaka, Nove Srbije sigurno nisu, to verujte, i oni su, njihovi kadrovi SPS-a su upropastili, pljačkali radnike Bunopleta, Jedinstva, Merkura, Građevinara, Marine, TK Dunava i tako dalje. Ti uspešni biznismeni, metaglodači, nekvalifikovani limari, ljudi iz specijalne škole danas sede u privremenom organu. Ako građani nastave da glasaju, posle izbora će u opštinskoj vladi oni opet sedeti. Ja moram da kažem građanima da oni na lokalnim izborima, da ih podsjetim, ne glasaju ni za Tadića, ni za Koštunicu, ni za Karića, ni za Nikolića, ni za Vuka Draškovića. Oni glasaju za ljude, svoje sugrađane i komšije, koji pre svega treba da budu pošteni ljudi, a ne lopovi i kriminalci. Strašno je što, na primer, mene danas i često presreću radnici, u stvari na ulici, i kažu otkud taj čovek da je predsednik opštinske vlade. Ja kažem, pa kako otkud, SPS je pobedio. Kaže, pa ja sam glasao za SPS zbog Slobodana Miloševića, nisam glasao da on tamo sedi. To je strašno što su građani potpuno i neobavešteni. Oni moraju da znaju da se na parlamentarnim izborima glasa za stranke i za lidere, a na lokalnim izborima se glasa za sugrađane, znači za ljude, a ne za stranke, koji pre svega moraju biti pošteni ljudi. Znači, strašno je to da građani Bačke Palanke posle svakih izbora budu šokirani
kako se sad opet pojavio taj kriminalac i lopov, a ne shvataju da je on jednostavno potkupio opštinski odbor neke demokratske stranke ili znači Tadić, Karić, Koštunica sigurno nisu ti lopovi, odnosno u Bačkoj Palanci, znači je došlo do potpune zamene teza. 65% građana glasa protiv SPS-a, a SPS-ovski kadrovi i SPS je na vlasti, evo već 5 godina i nas su sve promene zaobišle koje su se desile u celoj Srbiji. Hvala gospodine Višekruna. Ovo je bilo veoma iscrpno vezano za Bačku Palanku i za lokalne izbore. Stručno, veoma. I stručno, šta se sve dešava u Bačkoj Palanci, a i šta će da se dešava ukoliko ova koalicija uspe da probije cenzus. Gospodine Rajice, vas bih želeo da pitam. Naime, imam informaciju da vladajuća koalicija priprema izmenu izbornih zakona i promjenu izbornog cenzusa. Prema ovom planu, izborni prag za političke stranke biće 3 umjesto dosadašnjih 5%, a uvodi se cenzus i za koaliciju koji će iznositi 5% podrške u biračkom telu. Kakav je vaš komentar na ovaj predlog izmjene zakona o izborima? Pre nego što vam dam odgovor na vaše pitanje, ja ću iskoristiti priliku da se samo sa jednog drugog aspekta nadovežem na ovo što je Đorđe malo pregovorio. Đorđe je kao mlad čovek, mlad stanovnik opštine Bačka Palanka, politički aktivan, politički sasvim dovoljno zreo, je ovde izneo činjenice iz pozitivnih namera sa stanovišta borbe za slobodu, borbe za demokratiju, borbe za bolju sredinu u kojoj živi i upravo iz tih razloga Narodna stranka je odlučila da uđe u koaliciju sa Novom Srbijom, na terenu posebno, što je to jedan mlad perspektivan čovek, budući poslanik i pokrajinski republički. I ja bih hteo, on je ovo iznao i večeras direktno u medije, pokazao svoju zrelost, svoju hrabrost. U zadnje vreme je nekih neprijatnosti doživeo sa strane, znate kako, vlast kao i ono što su do 2000. godine, a pa i sada, i posle toga i ranije, vršili pritisak na pogotovo mlade ljude koji misle svojom glavom. Đorđe Višekruna ništa nije rekao ovde što nije tačno, ništa nikom nije rekao da će uzeti, da će oteti, nego naprotiv. Da stane na stranu naroda, stranu slobode, jednakosti svih građana. I ja želim da poručim, iskoristim priliku da poručim svima onima koji idu sa stanovišta pozicije vlasti koja treba štiti narod, da čuva narod, da dođe do toga da su svi građani jednaki pred zakonom, pred sudom, pred ovim. Ukoliko nastave da krenu tim tempom da njega šikaniraju i to, mogu da budu svesni u šta se upliću koja krivična dela, zloupotrebe vlasti, u izbornim kampanjama, gušenja demokratije, da budu svesni koja krivična dela rade i da im lično kažem da će odgovarati pre ili kasnije i što kasnije budu odgovarati, dela će biti teža i da sada ne pominjem ja teže kvalifikacije to. Da toliko ne zaboravim. A što se tiče... Samo moment, odgovorit ćete mi na pitanje. Imamo nekoga na vezi. Dobro večer. Dobro večer, ženi. Dobro večer, ženi. Zoran Mitić Selimana. Htio bih samo da pozdravim vaše goste u studiju. Hvala. I da pohvalim za sve njihove aktivnosti koje su do sad radili. Jako mi je drago da se srpska opozicija polako ujedinjuje i da svi polako streme ka tome. Toliko od mene. Da li imate pitanje za nekog od gostiju? Nema pitanja, hvala vam na javljanju. Poštovani gledalci, za vas otvoren telefon 041-411-196. A sada ako možete nešto u vezi ovog smanjenja cenzusa. Gledalci, u onom duhu u koje je i naišla ova koalicija na podršku građana prvenstveno Bačke Palanke, a to je sigurno uslov da se zabeleži dobar rezultat, što je sigurno da će ova koalicija, jedna patriotska koalicija sigurno pomrsiti račune mnogima, da će participirati u vlasti i građani to pozdravljaju. Ja sam isto bio i juče i danas u Bačkoj Palanci, vidim isto tako kao što Đorđe kaže u Palanci, tako i u Novom Sadu i ovo je dokaz potvrde da je to ispravan put. A što se tiče smanjivanja cenzusa za stranke, malo pre smo pričali pred početak emisije da je za koaliciju 5%. Ja mislim da i mnoge stranke koje su i sada u vlasti, da će biti problem da prebace taj cenzus. To se radi sa stanovišta vlasti
i vlast je ta koja o tom odlučuje, ali za Narodnu stranku i Novu Srbiju to nije